ovaj projekat Pirot 24-28 smo predstavili otprilike 100 dana posle imenovanja novog rukovodstva, dobro, bez ikakvih političkih i izbornih tenzija, da kažemo ljudima šta je strateški važno u narednom periodu da bi Pirot, da bi Pirot odskočio još jedan veliki korek napred. Dakle, sam sebi sam stavio veliki teret na leđima kad sam predstavio 20 projekata, 21 dakle, projekat, da bi ljudi mogli da se vežu za to, da nas pitaju, to jeste obećanje, ovo što ćemo sad počitati, vidjet ćemo koliko se slaže sa tim. To jesu obećanja da bi mediji mogli to da prate, da bi ljudi mogli da učestvuju. Ja pozivam ljude da zajedno učestvujemo u tome. Ako ja nemam široku podršku među ljudima za otvaranje fakulteta, ja neću moći da odem kod ministra prosvete ili kod predsjednika vlade da kažem da je to potrebno Pirotu. Ako ljudi u Pirotu ili mediji misle da to ne treba. Dakle, ja sam predstavio 20 realnih projekata koji će početi da se realizuju ili su već u fazi realizacije, kao što je Dom vojske, i on će biti vrlo brzo i otvoren, koji će promeniti sliku grada. Da vidim šta evo, su ljudi redom. Većinu ste vi već rekli. Hitna pomoć grada i gimnazija jesu na spisku realizacije projekata. Ne ide jedno za drugim i po dve, tri rečenice reći. Dom za stare jeste potreba grada, još uvijek je nerealna i razmišljamo o tome, niti sam nekad dao obećanje, niti sam rekao da ćemo to lako. Razgovarao sam i sa Selakovićem dok je bio ministar za rad, razgovarali smo čak i sa predsednikom privatnih domova, udruženja privatnih domova za stare, razgovaramo sa Centrom za socijalni rad i tako dalje. Dakle, ja znam da je to potreba i to će biti verovatno neki projekat koji će se realizovati u budućnosti pre ili kasnije, ali nikad nisam obećao kad će biti. Zelena pijaca i autobuska stanica, sad ste vi uzeli ovo naše, to smo sve rekli. Ne, to sam dobio. To smo sve rekli da će biti. Tako je, ovo sam dobio. Put za Topli do, rekonstrukcija, Put za Topli do i nije u lošem stanju. U nekim delovima ima problematičnih deonica, generalno nije u lošem stanju, delimično tamo ona klizišta smo sanirali. Kad ljudi olako kažu, a šta je to za opštinu, vi treba da znate, bar vi iz medija, da je taj deo klizišta koji smo sanirali, samo taj je koštao grad Pirot oko 50 miliona dinara. Ali moramo da gledamo ravnopravno na sve delove naše grada. Dakle, pre neki dan sam imao predsjednika mesne zajednice Srećkovac, koji kaže, mi zahtevamo da se rekonstruiše ceo put. Ja mu kažem, Vidojko, mi smo odvojili od 550 metara puta za Srećkovac, 350 metara potpune rekonstrukcije. Ostalih 200 metara su u dobrom stanju. I vi morate da znate, ili da imate u vidu, iako je vaš problem najveći, da preko puta treba da radimo i Činiglovac, i radimo. Da preko puta treba da radimo i Obrenovac, i radimo. Da treba da radimo, ne znam, da ih ne nabrajam sad, da smo zapostavili Prisjan, Kamik i tako dalje, i tako dalje. Da, ali ljudi se fokusiraju samo na svoj deo. A ja hoću da kažem njima da mi moramo da brinemo o teritoriji celog grada i da imamo 1200 kvadratnih kilometara, da smo najveća opština u Srbiji posle Kraljeva i Zrenjanina. Ali tu, među najvećim opštinama u Srbiji, da imamo preko 70 sela, preko 300 kilometara puteva koji stalno treba da se obnavljaju, da nemamo čarobni štapić, ali da stalno radimo. Pa pogledajte kako je izgledao nekada put, kako sada izgleda prema Gostuši, prema Pakleštici, prema Toplom dolu, prema Temskoj, prema Poljskoj Ražani, prema Barije Čifliku, prema Dojkincima, prema Brlogu, loši put za Jelovicu, od Vrela do Jelovice, 50 miliona dinara treba da taj put rekonstruišemo, tako da ćemo ga ove godine zakrpiti, pa vidimo šta i kako dalje, ali mnogo toga je urađeno i treba malo strpljenja. Ajmo dalje. Besplatni udžbenici, u čemu je inat u deci, ovo je zaista tendenciozno i loše pitanje. Mi izuzetno mnogo novca izdvajamo za decu. I u sledećem budžetu ćemo doći do cifre od 1 000 000 eura, 120 miliona dinara. I naravno da smo ozbiljno raspravljali o tome koliko i kakvu pomoć treba dati deci za kupovinu udžbenika i na septembarskoj skupštini ćemo izaći sa paketom rešenja kako pomoći deci i koliko. Dakle, gledali smo i berzu polovnih udžbenika, gledali smo cenu paketa udžbenika od 1. do 8. razreda osnovne škole, u mnogim gradovima pomažu samo od 1. do 8. razreda osnovne škole,
mi ćemo pomoći i od 1. do 8. razreda osnovne škole i od 1. do 4. razreda srednje škole. Gledali smo cenu i polovnih udžbenika i novih udžbenika, dakle, i za srednje i za osnovne škole, i u ovom trenutku treba izdvojiti još 35 miliona dinara za predlog koji ćemo mi predložiti, a to je da svako dete u maju mesecu, otprilike kada se upisuju udžbenici, dobije 7.000 dinara za kupovinu udžbenika od 1. do 8. razreda i 5.000 dinara za kupovinu udžbenika od 1. do 4. razreda srednje škole. Dakle, nema nikakvog inata i treba uvek praviti balans. Ako izdvojimo... Da vodimo politiku na deci, ne. I opozicija i vi. To je najgore. Ako vodi politiku na deci. Upravo tako. Ako vodi politiku na deci, vode ljudi koji nisu svesni šta je budžet, koji ne znaju kako se upravlja budžetom i koji olako rasipaju pare. Stavljajte ih u komisiju da me slušaju. Pozivamo ih u komisije. Pozvani su u komisiju za Savet za populacionu politiku i ove mere koje ja pričam su proizašle iz Saveta za populacionu politiku. A znate šta su nam pričali, na primjer, neki lekari i socijalni radnici u Savetu za populacionu politiku? Da kupovina udžbenika nije populaciona mera. Mnoge doktori kažu da kupovina udžbenika ili pomoć za udžbenike uopšte ne predstavlja taj okidaš da li će majka roditi dete ili ne. Tako je. Znači, mnogo toga je diskutabilno. Kad neko stoji sa strane i sluša, to je onaj intervju u politici, nećemo deći. Ali, samo još da završim, ali ja sam na tom savjetu za populacijnu politiku, uprkos tim protivljenjima, rekao, ja mislim da treba i ovo uraditi, jer kad dete rodimo, onda da mu učinimo da je boravak mnogo bolji i jeftiniji za roditelje. Sedao neko iz opozicije u komisiji. Nisu hteli da daju predstavnika u Savet za populacijnu politiku, što je njihova sramota, ali... Oni žele da budu u komisiji za administrativna pitanja gde se, ne znam, rešavaju neke druge stvari, a tamo gde se rešavaju životne stvari. To je politika, nećemo liniju. Kad se već to pitali, znači uvešćemo i novčanu pomoć u robnom paketu za prvorođeno dete, značajno ćemo promeniti podršku za treće dete. Dakle, onog trenutka kada država prestaje da daje novac, oni daju do 10. godine, mi ćemo nastaviti od 10. do kraja srednje škole, maksimalno do 20. godine, 5.000 dinara mesečno za svako dete. Treće dete i onako ima besplatan boravak u vrtiću, besplatnu užinu i besplatne udžbenike. Dakle, mi ove godine dajemo 430 paketa besplatnih udžbenika. Nema samo to treće dete, nego svako dete koje ima materijalnu i socijalnu pomoć primaju njihovi roditelji, takođe imaju besplatnu užinu i besplatne udžbenike. Ali ne samo za treće dete, nego ćemo uvesti za treće i svako naredno dete. Da ne izdvojamo četvrto i peto dete, daj Bože da ih ima. Dakle, mnogo toga ćemo promeniti i nemojte da izdvojate samo jednu meru iz seta mere koje imamo. Rekao sam vam, preko 1.000.000 eura će u budžetu za 2025. godinu da sadrže te mere. Jel ostalo to neko? I to je, evo, širenje mere populacijone politike je mera koju sam na kraju i kako Englezi kažu, poslednje, ali ne, nevažno, da ne pričam engleske izraze, dakle, ako sam je na kraju, možda na početku i možda je to najvažnije pamti se posle, ima li nešto da je ostalo? Gradske kupolište nekad i sad, ne znam na šta misli, na ovo, meni nije bilo jasno, na ovo kupolište bivše, šta sa njim, ajde. Kompenzacioni bazen 2 je u vlasništvu hidrocentrale Pirot, odnosno hidrocentrale Đerdap. To je veliki potencijal koji mi želimo da uzmemo od EPS-a i da ga pretvorimo u, da tako kažem, pirotsku adociganliju. EPS je jedan okoštali sistem, oni to smatraju da je kompenzacioni bazen u funkciji proizvodnje i tako dalje i tako dalje, i tek predstoji sa njima, da tako kažem, borba. Nema ga do 28. Ali ne odustajemo od toga da taj bazen bude u rukama grada i da tamo pretvorimo moderno izletište. To nikada neće biti kupolište, jer je nebezbedno za kupanje, jer je voda stajaća više nego tekuća, jer je kvalitet vode upitan, jer je velika dubina, to nikad neće biti kupolište, i najispravnija odluka koju smo mogli da donesemo za kupanje ljudi u letnjem periodu, pre svega dece i omladine, jeste izgradnja otvorenog bazena. Zašto ga nemamo od 2024. do 2028. Zato što smo izabrali 20 strateških projekata. Pa nisam ja stavio sve projekte, evo sada renoviramo ulicu Gavrila Principa, rade se dvorište u ulici Stevana Sremca, renovira se ulica
Save Kovačevića i pravi se kružni tok, tamo će se radi ulica 46. divizije 8. septembra, radit će se mnoge ulice po drugim selima, pa nismo mogli sve da nabrojimo. Dakle, mi tekuće poslove radimo, žestoko i dobro i kvalitetno i mnogo, ali ovo su strateški projekti koji će promeniti lice ovog grada.